Nastavljamo Bela mi popodne i vi znate da volimo da pričamo sa ljudima koji nam ulepšavaju svet i koji nam donose neke lepe vesti i ne volimo da se u popodnevnim satima opterećujemo nekim teškim temama. Teških tema onoliko koliko nećemo, a ne koliko hoćemo. Pričamo o amaterskom stvaralaštvu likovnih umetnika okupljenih u udruženje Luna iz Niša koje postoji više od pola veka i oni uskoro imaju svoju tradicionalnu oktobarsku izložbu. Više o izložbi, naravno, ko bi drugi, Miroslav Đorđević iz udruženja Luna. Pre svega, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Drago mi je da se vidimo ponovo. Evo, dok je trajalo, dok se kamere nisu uključile, mi smo pričali malo i evocirali na sećanja na ono vreme kada nismo mogli da izlazimo iz kuća, kada nam je korona došla tako nepozvana i onda nas je zaključala, stavila sve pod ključ, ono što kažu. Čini mi se da ljudima koji slikaju i koji se bave takvim nekim takvom jednom vrstom umetnošću nije to toliko teško palo? Pa zavisi od ljudi. Postoje različito su reagovali. Pojedinima je to bilo inspiracija nekada da rade više, da utroše to vreme i tu zatvorenost da pretoče u neko dobro delo, a drugi su se uplašili svega toga pa su ili radili nešto crno ili uopšte nisu ni radili. Tako da sve zavisi ko kako prihvata neke stvari. Evo i sada ova naša 51. oktobarska izložba. Otvaramo je u petak 23. oktobra u 18 sati u galeriji Niškog kulturnog centra. Za one koji ne znaju gde se nalazi, to je preko puta autobuske stanice kod glavne, kod gradske bolnice. Otvaranje u 18 sati, bit će na otvaranju jedan muzički kvartet pre otvaranja će pokušati da malo ulepša ovo ovako zatvoreno, još uvek neslobodno vreme. Izložbu verovatno ćemo pratiti onako, poštujući sve mere pod maskama, sa manjim brojem ljudi koji će moći da obiđu tog trenutka izložbu. Tako smo i junsko radili, ali da bismo zaštitili i ove starije i mlađe članove i posetioce druge, moramo da se pridržavamo tih mera. Apsolutno, pogotovo što ja znam da u Luni postoji određen broj likovnih stvaralaca koji, neću reći da su 65+, ali su to sve ljudi koji imaju neke godine, kojima i lekari kažu pripazite se, nije na odmete da se i nosi maska i da se ne previše pojavljujemo tamo gde je velika gužva. No, u svakom slučaju, koliko god godina da imaju članovi Lune, oni nas uvek iznova iznenade nekim svojim delima. Kažete da su ove godine ili da nisu radili ili da su radili neke crne motive. Šta je ono što, čime ste se vi rukovodili kada ste selektovali ovu oktobarsku izložbu? Selektori izložbe su i bili, samo da ne pogrešim njihova zvanja, znači Anita Milić, diplomirani grafički dizajner i Vera Virijević-Mitrović, magistar zidnog slikarstva. Mogu da vam kažem da su bile relativno rigorozne što se selekcije tiče, ali su se trudile da svaku svoju odluku debelo objasni i obrazlože. Tako da, što se toga tiče, alalim vera. Koliko je radova pristiglo na... Na ovu izložbu prijavilo se 50 autora, sa po 3 rada su išli, znači oko 153-4 rada je bilo prijavljeno za ovu izložbu. Odabrano je 43 slika i 4 skulpture. Tako da je to ono što je u ovom trenutku za ove selektore, da su bili neki drugi selektori, možda bi sve to bilo drugačije. Međutim, za ove selektorke je to bilo ono što je najviše vredelo. Pa ja bih rekla da su bile poprilično stroge.
jer imala sam priliku da vidim samo nekoliko slika koje jesu prošle selekciju i moram da priznam, to ne može, možda samo stručno oko može da prepozna na prvo gledanje da je reč o slikarima amaterima. Pa uglavnom je tako. Imamo mi 10-15 ljudi koji rame uz rame sa svakim akademskim ili diplomiranim slikarom može da se nosi. Jer rade izuzetno i mnogo i iz tog njihovog velikog rada izlazi i kvalitet, tako da je baš to ono što treba. Posebno mi je drago, mi obično za oktobarsku izložbu dodeljujemo nagrade, prvu, drugu, treću i još četiri koje biramo za neku republičku smotru koja se nekad održavala, koja se već godinama ne održava, ali na taj način pokušavamo da stimulišemo ljude da ono što rade, da osete neku vrednost toga što rade. Bez obzira što smo rekli da nećemo da pominjemo imena i slike ljudi koji su radili, pomenuću jednu našu koleginicu koja ima 82 godine i ovog puta je dobila treću nagradu, Jelica Kajš Filipović, koja je to još uvek... Jer ona ne zna da je dobila nagradu. Pa ja se nadam da ne zna, evo sad. Pa dobro, pitam zato, možda je sada saznala. Sad želim da je unapred kažem da zna. E, pa lepo. A za ove druge ćemo prećutati pa će videti kad dođu na otvaranje izložbe. Jasna stvar. Lepo. Recite mi, kakav je prosek godina članova Lune? Koliko, evo, ona je najstariji, pretpostavljam, član ili ima i starijih? Ima i starijih. Ljubisa Vivković koji nije učestvovao na ovoj, on je od osnivanja Lune član, znači 51. godina kako je član, znači bio je u prvoj ekipi koja je osnovala Lune. Učestvovao je prošle godine na oktobarskoj izložbi. Sa nama je učestvovao u onoj pisanju one knjige Kad pero zaškripi. Jednom prilikom smo imali ovde prilike da pričamo o njoj. Tako da ima, znači, i starijih ljudi, ali ja mislim da većinu tih ljudi to slikanje održava, da oni zbog tog rada nije im potreban bensendin ili nešto slično za smirenje. Ja znam po sebi, jer kad uzem četku i boje za mene, vreme prestane da postaje vreme. Ja znači mogu to da radim satima dok neko ne kaže, ej, živ li si ti, imali te negde, znaš li da imaš porodicu i jedno drugo što treba. Tako da je to sve. Dobro, to je, kažu i psihijatri i psiholozi čak, da je crtanje oslobađanje tela od stresa, da crtanje pomaže u mnogo čemu, pa i u tome. A kako su stvarali, jeste li imali priliku, jeste bili u kontaktu sa njima dok je trajalo sve ono, celo ono ludilo oko korone u početku? Čuli smo se povremeno, postoji neka naša grupa na Viberu, pa se onda tu, aha, evo šta sam uradio, pa onda padaju komentari, mada to kad ide međusobno, ja za godinu danas sam samo dve poštene kritike vidio da neko nekom kaže, ej, ovo bi trebalo da ispraviš, ovo nije dobro. Uglavnom je ja tebi serdaru, ti meni Vojvodo. Sve ostalo je super. Iako od toga sigurno kad bi bila neka ozbiljnija selekcija, možda 20%, ako ne i više ne bi prošlo neku ozbiljniju selekciju. Ali dobro je dok se radi. Mi smo ove godine imali i 2-3 mini kolonije. Jednu smo radili u Vidrištu, gore iznad Miljkovca. Poklonili smo 5 slike konaku koji se obnavlja kod manastira, računajući da od tih slika mogu da prodaju, pošto je mesto relativno posećeno, da im služi za obnovu konaka. Ljudi su bili oduševljeni prirodom. Imali smo čak i zadovoljstvo da monah koji se tamo nalazi da nam spremi ručak, da nas pozove da zajedno ručamo, tako da je to bio jedan lep dan. Još dve mini kolonije pored Nišave, gde su naši ljudi. Po 7-8 njih se skupa i zajedno rade, tako da koristili smo lepo vreme i na taj način da se družimo, jer ova zabrana druženja nam je mnogo što uskratila. Mi praktično od marta meseca nijedan zvanični sastanak nismo imali, sve dogovaranje telefonom ili ovako na otvorenom kad se vidimo negde, i to je to. Da, život nam se pretvorio u online veze. Nažalost. Kažete da ste imali tih nekoliko kolonija, da ste opet svako je stvarao u svom nekom prostoru. Znamo da likovni umetnici, pogotovo akademski slikari, oni uglavnom imaju problem sa
prostorom, sa ateljeima? Gde stvaraju vaši umetnici, vaši članovi? Pa neki imaju svoje atelje, bez obzira što su amateri. Neko snalazi se ko kako može, onaj ko nema neki veliki prostor, on radi manje formate. Tako da se to radi, ono, ljudima ne treba tu nešto mnogo. Boje, četke, štafela ili stočić neki i oni mogu na travi, sednu na travu i onda mogu i tamo da rade. Ono što je dobro, zadnjih godinu dana posle objavljivanja te monografije koja je prošle godine izašla pred sajam knjiga, prijavilo se veći broj mladih ljudi koje smo umeđu vremenu učlanili, nekoliko njih učestvuju i sada na ovoj oktobarskoj izložbi, tako da se trudimo da obnovimo da te mlađe snage nastave da nose i da guraju ovo udruženje dalje. Da, pa dobro, mora da dođe jednog dana i do smene generacija. Pa da. Kažite mi, prethodne izložbe su imale priliku da budu, odnosno radovi na prethodnim izložbama videla je publika u Nišu. Da li je možda ta izložba putovala negde po regionu ili nije? Prošle godine ništa nismo radili na stranu jer smo igrom prilika morali da za planiranu monografiju da finansiramo sami da je odštampamo. Bilo je tu obećanja i jednih i drugih, međutim na kraju sve je to palo u vodu, tako da monografiju smo odštampali od naših sredstava. Čak ni projekat nije prošao. Ni projekat nije prošao iz nekog smešnog razloga što smo listu APR-a nismo poslali u elektronskom obliku, nego samo fotokopiju. Tako da uvek ima izgovora kada nešto neće da prođe, ali dobro, nadamo se, pošto smo mi odštampali jedan određeni broj, a ona bi trebala da traje za sledećih makar 25 godina, da ima čime Luna da se pohvali kad se negde pojavi u neku galeriju ili nešto, gde je ode. Nadam se da će da će uspeti neko da se smiluje, da nam daje još neka sredstva, da doštampamo to. Vi budite bezobrazni, samo kažem bezobrazni pozitivno, pa ponovo konkurišite. Kad bude, sigurno da hoće. Na konkursu ovog našeg sekretarijata za kulturu, pošto su oni, koliko ja znam, zaduženi za određivanje sredstava i donošenje rešenja za te projekte kulture. Šta da vam kažem, 396 ljudi je prošlo za 50 godina kroz udruženje. Sada je to već prešlo brojku 400, tako da... Pa to nije mali broj. Kakav mali broj, ja mislim da nema starijeg likovnog udruženja u Srbiji, ako ne i šire. I ne samo što ste najstariji u Srbiji, već i što ste poprilično uspešni, što ste poprilično strogi u selekciji radova koji će se pojaviti na nekoj izložbi i što ste kvalitetniji, jer očigledno da sve te kolonije, znam da ste učestvovali ranijih godina na brojnim kolonijama. Da, naši članovi redovno i ove godine su učestvovali na nekoliko kolonija. Čak ste učestvovali i u inostranstvu, koliko znam. Imali smo izložbu u Plovdivu koja je trajala mesec dana, izložbu koju je videlo preko 20.000 ljudi. Ja mislim da to retko ko može da se pohvali nekom takvom posetom i to je nešto, Jelena Vranić je uspela to da organizuje u Etnografskom muzeju u Plovdivu, jedan prelepi stari muzej, ono je bilo nešto fenomenalno, tako da svi koji su bili tamo od naših članova, to ostaje uvek u sećanju. Ja bih voljela da i ovogodišnja oktobarska izložba otputuje negde van granica. Uhvalio bi ja, ali čisto sumnjam zbog ove korone, makar ako ništa drugo pokušat ćemo makar do Aleksinca da je preselimo tamo ili tako negde. A na stranu to ne verujem da kako nagoveštavaju da će da bude ovo malo oštrije. Ma ne, ja mislim da će to proći i da će nas naučnici koji rade na pronalaženju vakcina i lekova na kraju krajeva. Mada bih ja više volila da pričaju o preventivi, nekako mi to, perite ruke, držite distancu, stavite masku, to mi nekako jeste to preventiva, ne kažem da nije. Ali čim ceo sve to radi, znači da ima nekog efekta, ali nekako, nekad malo, kako bih to rekla, malo sigurnija preventiva bi me vrlo obradovala kada bi to došlo od strane naučnika do nas, a onda polako i do vakcine, pošto za vakcinu baš malo više vremena treba. Ja mislim, to će tek da bude prava stvar ako vakcina
ali i za to će da treba vreme dok se ta vakcina podeli po svim građanima, po celom svetu. Evo kažu da smo stali prvi u red. Među prvima, među prvima. Gospodine Đorđeviću, mnogo vam hvala što ste došli da podelite sa nama sve ono što je vredno i od značaja za udruženje likovnih umetnika Luna iz Niša 23. oktobra od 18 sati, je li tako? Da. Izložbeni prostor Mija Stanimirović, to je izložbeni prostor Niško-kulturnog centra. Da nije njih, i nas ne bi bilo sigurno toliko dugo. Lagano ćemo mi probijati sve moguće barijere, jer ima tu mnogo kvaliteta koji valja podržati. Deo tog kvaliteta je stao u monografiji 50 godina, čudesnih godina Lune. A šta će nam doneti narednih 50? Neke nove generacije će naravno pisati i štampati, ja se nadam, bez problema, bez većih problema ili sličnih kako ste vi imali sa ovom monografijom. Hvala vam najljepše što ste bili gosti. Hvala i vama što nas podržavate svih ovih godina. Ja za vas imam spremljenu diplomu, jer obično... I diploma. Ja ne znam ni čičaglišu da nacrtam kakva diploma. Diploma za podršku Luni, jer uvek ili najavite našu izložbu ili napravite reportažu o izložbi, tako da ću to prvom sledećom prilikom, ako budemo čak i pričali o izložbi kad se otvori, da vam donesem i da vam dam, jer sada igrom slučaja zbog nekih drugih obaveza nisam stigao da je ponesem. Znam da ni katalog nije gotov, ali već sutra i on će biti štampan, jel tako? Biće katalog, da. Lepo. Na sve ste mislili, radite kao veliki profesionalci i ako vas tretiraju amaterima, umetnicima, daleko ste vi prevazišli taj amaterizam. Pa dobro, pomoć i oko kataloga i oko svih tih postavki. Trenutno Nikola Milovanović iz Galerije Niškog kulturnog centra. On je sada mlađi koji kreće i pokušava da nešto podigne na neki malo viši nivo. I sa Lunom i sve ostalo. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Ja ću vas sada podsjetiti i na jednu akciju. Reč je o koloniji koju organizuje gradska opština Medijana. To je prva likovna kolonija u njihovoj organizaciji u saradnju sa Udruženjem umetnika Car Konstantin. To se počinje u Svetosavskom parku. Tamo će se družiti desetak umetnika i stvarati uz poštovanje svih epidemioloških mera. To su apostrofirali i kažu do petka 23. oktobra. Taman kad se završi kolonija, a onda lepo u galeriju Mija Stanimirović da vidimo šta su to lunini umetnici spremili ove godine za oktobarsku izložbu. Ajmo samo da vidimo ovu priču o koloniji koju organizuje opština Medijana.